Danas ćemo poznati jednog veoma simpatičnog momka. Njegovo ime je Aleksa Marjanović i tu mi je na Facebook stranici njegovo pismo koje smo dobili u inbox pre nekog vremena. Imaćemo priliku da ga upoznamo u prilogu, tako da neću celo pismo da čitam, iako je presimpatično. Ne znam šta bih pre. Uspešan je teniser zaista, vrlo vredan, radan, ide i u gimnaziju, igra i na međunarodnim turnirima, među prvih troje u Beogradu i zaista dečak, odnosno momak već za primer. I kaže, učinilo mi se, gledao sam vaše emisije, da bi obraćanje vama možda moglo da doprinese rešavanju mog problema, a i verujem problemu mnogih mladih koji možda nemaju ovoliko hrabrosti i smelosti da vam se obrate. Bio bih veoma srećan ako bi se pozabavili mnome i kontaktirali me. Neću da kažem o čemu se radi, vidjet ćete u prilogu. Kažem, možda zvuči patetično, ali verujte da biste mi doneli veliku radost i učinili da moja motivacija na terenu, ali i želja za novim pobedama, bude još veća i da mogu sa malo više samopouzdanja da prilazim devojkama. Hvala vam napred. Zaista, svaka čast, Aleksi, ne samo na svim pobedama koje nam donosi, već i na tako odvažnosti, pravoj muškoj, koja nije tipično, bar ne za ovaj uzrast, da tako budu bez kompleksa i rasterećeni, da nam se obrati. I hajde da ga upoznamo prvo kroz prilog, a onda i u studiju. Ja sam Aleksa, imam 17 godina i bavim se profesionalno tenisom. Trenutno se takmičim u konkurenciji do 18 godina i trenutno sam među 10 najboljih u Srbiji i među 5 najboljih u Beogradu. Vidim sebe, da kažemo, za par godina na ATP rang listi. Sve ovo pričam, deluje sve savršeno, ali pored tenisa kojim se jako dobro bavim, veoma pazim na svoj izgled i kao što možete videti, jako me muči jedna stvar, a to su bubuljice. Moji problemi s bubuljicama su krenuli kraj 14. početak 15. godine. Dakle, ja sam mazao sve kreme, pazim veoma i na ishranu i sve, ali samim tim što igram na teniskom terenu, dolazi do problema s znojenjem, isparavanje vlage i šljake i to veoma, prosto je nemoguće sprečiti da moje bubuljice izlaze stalno. Ja delujem jako srećan i sve, ali s druge strane, kad pogledam, na primjer, neku drugu decu koja ima čisto lice, naravno, nije to neki problem, da kažemo, neizlečiv ili kao bolesti neka, ali opet, s druge strane, želim da se osjećam lepo. Ja kad se pogledam u ogledalo, želim da vidim sebe sa čistim licem i da mogu da šetam gradom i znam, ja imam lepo lice. Pogledam ponekad praktičnu ženu i jako sam iznenađen pozitivno kako je svrha te emisije dosta pomogla ljudima u Srbiji. I prosto sam hteo da izađem ne kao sam ja, već kao većina mojih tinejdžera i mojih drugara koji možda nemaju, da kažemo, hrabrosti, ne hrabrosti u smislu da se plaše, ali opet nekako da može čovek, odnosno ta praktična žena, da pomogne i da vide da to je moguće i da nije stid imati bubuljice i izaći na televizor sa tim problemom. I Aleksa sa nama. Teniski teren, da se ne osjećaš baš nekom odnosno. Pa dobro, ali navikao sam onako na kamere, na ljude, sve, ali ipak je na teniskom terenu lakše. Lakše, ipak znaš šta radiš. Tako je, tako je. A ovdje samo staneš i to ti znaš. U prilike. E, a je li je lepo, dečko? Baš, za primjer. Sve ovako. Hvala. E, sad možemo da sednemo. Hvala. Et,
Sa nama su iz Poliklinike Diva, kojima smo se obratili u stvari za pomoć, da pomogne i našom Aleksi, doktorka Svetlana Bogdanović i doktorka Slavica Peković. Dobro mi došle. Hvala. E, sada ću prvo zapitam, naravno, Aleksu, je li frajeru? Ti ono čime si me najviše oduševio, u stvari, je tvoja neposrednost i tvoja otvorenost, prepoznaje to vaspitanje, tu je i majka sa nama u studiju. Tako je, da. Ali i, valjda sportisti imaju tu neku borbenost i kod njih nema stida. Sad, ja kad se nešto loše desi, kad pogrešim, kada ne uspem, kada mi ne ide dobro ni u tenisu, tu nema stida, jer ti ako se postidiš, ti ne možeš da napreduješ. Naravno, naravno. I svaka ti čast na toj otvorenosti. Ti si nam rekao, ja imam u buljici, imam problem, hoću da prilazim ženama, hoću da budem najbolji u tenisu svemu. Šta je tu problem? Pa, prvenstveno, problem se rešava pričom ili prosto da kažemo, idemo lice u lice sa problemom, jer ako bi stavljali probleme sa strane ili ispod tepiha, nemoguće rešavati. Dakle, ja sam dugo vodio bitku sa bubuljicama, prvenstveno zbog tog tenisa, jer ja dosta pazim u higijeni i jako onako vodim računa, međutim šljaka, znoj, svakodnevno po 5-6 sati treniranja dovodi do tih bubuljica. I ja ne stižem baš da gledam praktičnu ženu i vas, ali u principu baka i mama, pošto radi, ali baka gleda. I onda kad stignem da odem da pogledam, ja sam krenuo, propratio par emisije i vidio da postoji možda šansa, jer naravno pokušat ću, jer ako ne pokušam neću znati. Bravo, tako je. I kontaktirao sam vas i onda sam stupio u kontakt sa divnim ljudima iz Dive i da kažem, prezadovoljan sam rezultatima i da kažem prosto što sam upoznao tako dve divne žene. I vrhunski stručnjak. E, vrhunski stručnjak. Pa vidimo i po tom licu. Da ja sve vreme stavljam akcent na tu tvoju, na tvoju upornost, na tvoju otvorenost. Prosto pravi si primjer nekoga kako da dostignemo neke rezultate i neke ciljeve, da budemo uspešni. Pa, u principu, ja kažem, ja se trudim na tome što ste vi rekli na početku, to je vjerojatno neko kućno vaspitanje i uopšte, da kažem, razgovor, jer u današnje vreme moja generacija se totalno izgubila u nekom drugom svetu. Ja ne znam, ja kažem, možda sam ja prosto iz nekog drugog sveta, ali što kažem, nikad ne odustajem od svojih ciljeva i ono što se kaže, sad možda zvuči me malo da filozofiram, ali ako ne ide po planu, menjaš plan, ne menjaš cilj. Bravo. I prosto smatram da je to neka vodilja u mom životu i da ću se u svemu truditi, naravno, sad je prvenstveno tu tenis i ovde smo došli zbog mog izgleda i lica, ali da kažem, uvek treba izaći i reći otvoreno, jer nema čega se stideti, jer prosto meni ovde pomoć treba, jer sam ja došao i tražio pomoć, a da sam ćutao i sakrio se u kuću i gledao sebe i govorio kao strašno, ne bi bilo ništa od toga, tako da... I tako u svemu u životu treba. Da li su bubuljice, da li bilo šta drugo? Tako je. Ovo ja kažem samo bubuljice jer smo sad došli, ali u principu tako treba u životu pričati o tome. Jao, kako je lepo. Uživanje je slušati ga, zar ne? Obožavam ovakve momke, ovakve deci i ljude generalno. Svetlana, Slavice, šta je to što ste uradili na licu i kako je, znači to je moguće, pa ne mogu da kažem, izlečiti, nije to bolest, ali i sanirati i dovesti do ovakve situacije u stvari. Pa evo, Slavica je dermatolog, ona će početi da priča o aknama, a ja ću malo ožiti. A ja sam i zaboravila kako je bilo. Da nema slike. U principu, Aleksa je došao i bilo su to upaljene akne, dosta je bilo. Odradili smo i malo laser, terapiju. Bitna je stvar to što je Aleksa stvarno uporan. Eto, to je u tom lečenju akni stvarno bitno. Da pacijent... Ne može odjednom. Da ne može odjednom, to se uvijek i priča. I svako od nas kao lekar ima cilj da pacijenta obuči, da mu objasni i da krenemo svi zajedno u lečenje. Ne ide kod svakog idealno, ide sporije, ide... To je hronična stvar, mislim, samo što ima lep završetak u glavu. I to je stvarno bitno. A bitna je ta upornost koju Aleksa i ovi mladi ljudi stvarno sad imaju. Stvarno su uporni, neki su jako nestrpljivi, pa hoće to odmah i brzo, ali stvarno samo upornost i terapija stvarno
rano će uglavnom dovesti. Redovest terapija, da. Sistematičnost je, da, to je neophodno. Sistematičnost i rakne jesu hroničan problem. I pogotovo u tom nekom uzrastu kad su hormoni aktivni, to je ono što sa čim se mi borimo, hormoni, plus njegov specifičnost Aleksina, treninzi i puno znojenja. Ali generalno, ta njegova generacija uvek se bavi nekim sportom. Tako da, sistematičnost u lečenju i redovan dolazak, ali laseri zaista su tu neprikosnovena terapija. Apsolutno su presudni laseri, jer nikakve kreme, preparati ne mogu dovesti do ovakve dramatične promene. I mi smo se sad, što kaže Slavica, podsetili kako je to dramatično izgledalo. Zaboravili smo, jer se koža dosta prolepšala i sanirala. I ono što je bitno napomenuti, da paralelno uz proces lečenja akni saniraju se i sveži ožiljci i kod Alekse još nema starih ožiljaka, jer neće ih ni biti, obzirom da je na vreme krenuo. Ali oni koji nisu na vreme lečili ožiljke, akne, dobijaju ožiljke, tako da se i to može sanirati laserima. Isto. Posebni programi za stare ožiljke. I vrlo je bitno samo da se krene na vreme, upravo da ne bi došlo do tih... Znači na vreme da se obrate. Do formiranja ožiljaka, jer upala kod akni pravi ožiljke. Što je jača upala, to su veći ožiljci. Tako da treba krenuti što pre sa lečenjem akni da bi se saniralo bez posledice. Bez posledice. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, što ste pomogli Aleksi. Kao i uvek, mislim, mi smo već navikli, već su naši prijatelji. Aleksa, tu je tva mama. Molim te da je predstaviš, jedna divna ženica, već imala priliku da ju poznam i pre, ali volila bih da nam se ona isto obrati. Pa moja mama Milica, moja velika podrška u svemu, ne samo u tenisu, uopšte u životu. I evo, može ona da kaže, pošto je stalno svo vreme sa mnom, i evo, dajem njoj reći da ona kaže malo, da ispriča o meni, kako uopšte ona gleda mene, da kažem se, očima posmatrača. Očima majke. Da, teško da baš mogu da budem posmatrač, ali prvo da se zahvalim vama, Nataša, vaše divne emisiji, i da vam kažem iskreno da me je inicirao jedan prilog u vašoj emisiji kada ste jednom čoveku napravili zube. I to mi je bilo meni lično najemotivnije, kako je to on doživao, njegova porodica, koliko je truda uloženo i sve to, i s tim što je to zaista, sem što je bila jedna velika estetska promena, zdravstveni problem. Tako smo i mi sa Aleksinom borbom koja je trajala pre nego što je došao u Divu, zaista, to je tolika količina kozmetike, raznih krema, preparata, peelinga, ovoga, onoga, a on je stvarno jedan mladi čovek koji je dosta stabilan i dosta siguran u sebe. Ali, sve do jednog trenutka, sve on postiže divne rezultate i u školi i na terenu i sve to. Međutim, naravno, i njegove godine i proces koji je krenuo da se dešava, doneli su promene na njegovom licu. I sad, znate, mama kao mama uvek teši i bit će bolje i samo napred i ajde umi se i ajde stavi ove losion i onu. Međutim, vi svakodnevno viđate lice koje zaista dobije jedno totalno drugačiji izgled i skoro već dramatičan. I sve bi to možda negde bilo i okej. Ja zaista želim da se izuzetno zahvalim doktorkama koje iznad svega što su stvarno divni stručnjaci. One su divne osobe ovako, on ih je jako zavoleo. I moram da vam priznam, sem tehnologije koje oni sprovode, lasera i svih tretmana koje prate, da su one njemu postale ovako, malo ne kao član porodice, jer on kaže, doktorka Slavica je rekla, to radim sad. I to je tako. I tako se radi. Doktorka Slavica je rekla, naredna 4 dana ne izlazim na sunce zato što rade određeni tretman, ne izlazi se na sunce. To je između ostalo jako bitno, i ta njihova sprega i veza i to poverenje. I naravno, rezultati koji su posle svakog njegovog dolaska sa tretmana bili više nego očigledni. I to je to. I dobijete ovako nešto. Aleksa, čuli smo šta ti je cilj. Ja iskreno ti želim, evo sam kaži, kad misliš da ćemo moći da navijemo za tebe i da te gledamo? Nemoj da me zaboraviš da me pozoveš tamo da sedim na tribinama. Nisam nikada bila doduša, ali vodit ću sina rada. Pa iskreno da vam kažem ovako, što se tiče talenta, ja ne volim da hvalim sebi, da pričam o sebi. U principu ima ljudi koji govore da sam veliki talent, ali rezultat, trenutno sam 4. u Srbiji do 18 godina. Gde ćeš više? Ali u principu da kažem, ja, to je negde moja perspektiva, naravno sve zavisi dosta sreće, novčano, finansijski sve. Ja bi bio srećen da jedno, ako je sad 2017. da jedno 2020. 2021. me gledate na televiziji, dobro sad, nole, da kažem,
jedan je Nole, ali možda budem drugi, tako da vera je najbitnija. Divan si, stvarno! I da kažem, samo da verujem u sebe, a ovo ostalo i da radimo rad, e sad ostalo valjda će doći, valjda će se isplatiti. Rad i vera, i tako si lepo rekao, pa što ne bi ja bio, pa i bit će, što ne bi bio. Zašto ne, prvenstveno vera, posle idemo sve, tako da. Tako je, e moram da te zagrlim toliko s njima. Uvodni sreću, želim i da nađeš tu devojku, ovakva moćina. 5 od 1, pa posle se tek želiš, imaš vremena. Ne govara, ne važi. Hvala.